Došao si u Montreal sa velikim očekivanjima. Kakva je istorija ovog turnira za tebe? Ovde su fanovi super. Ja sam uzbuđen što igram. Nisam mogu u Washington zbog svoje povrede, ali sada sam zdrav i baš sam srećen što ću igrati ponovo. Šta misliš o svojoj sezoni do sada i kakvi su to i planovi u nastavku? Ovo je bila dobra sezona za mene. Igrao sam dobro Grand Slamove. Imao sam dobar početak godine. Mislim da je ova sezona vrlo važna, a ja se nadam da ću je nastaviti u dobrom ritmu. Tvoj problem je tokom cele karijere što se povreda tiče. Za sada si zdrav. Da li možeš u svom umu da nađeš neku snagu da nastaviš dalje? Da, baš je bilo loše to što sam se povređivao, ali od tada sam bio dobar. Ponekad ne treba ni misliti o tim povredama. Posle njih morate da vodite računa o svom telu. Naučio sam mnogo stvari. Sada sam srećen da sam zdrav. Šta je sa Wimbledonskim finalom? Da li si gledao meč? Da, bio je neverovatan. Moram da kažem, neverovatno kako su igrali, kako je Novak spasio tih par meč poena i nastavio da igra neverovatan tenis. Tih 3-4 sata je bilo neverovatno, bilo je zanimljivo gledati. Hvala ti puno.